Za slavu Svetog Vasilija Ostroškog u Novim Banovcima Udruženje žena Mimoza iz Novih Banovaca organizovalo je interesantnu izložbu suvenira i ručnih radova. Mi smo danas odlučili da napravimo druženje sa našim prijateljima iz i Podunavskog regiona i uopšte sa opštine Stara Pazova i pozvali smo 7 udruženja žena da nam budu gosti. Oni se predstavljaju ovde sa svojim ručnim radovima i ove godine smo odlučili da prvi put organizujemo takmičenje u izradi slavskog kolača. Slavski kolač Radmile Crnomarković iz Nove Pazove izabran je za najlepši i najukusniji. Pa evo, ovo je sad prve godine takmičenje u slavskom kolaču, pa sam osvojila prvo mesto po oceni sveštenika. Pa sad vidjet ćemo za u buduće kako će biti. Po vašem mišljenju, zbog čega je najlepši, u čemu je tajna? Pa lepo izgleda sad, valjda su tako i oni ocenili. Osvojili smo drugo mesto i doneli smo stare rukotvorine koje smo mi radile i naše bake i mnogo smo lep štamp napravili. Sad je novo kolač. Osvojili smo 3. mesto, slavski kolač, ali naši radovi su poznati, poentlest, flaše, one marame, dosta imamo štrikanog, ali nismo mogli sve da izložimo. Tu su medenjaci, tu je sitni starinski kolači, jel, pošto se mi bavimo tradicijom i običajem starih jela i kolača, tako da, eto, to je to i tu je ruzmarinska rakija, naravno. Pa na našem štandu imamo 1, 2, 3, 4 pogače, što su naše vredne žene htele da umesile i htele na najlepši mogući način da se predstave ovo naše udruženje. Pored toga, bavimo se raznim, kako da kažem, umotvorim ručnim radovima, što za malu decu, što za odrasle, što za starije, sve u cilju da bi se očuvala tradicija naših baka. Prvi put u organizaciju slave uključeno je i društvo Katoličke crkve Mala Gospa. Društvo je staro nekih 3 do 4 meseca od kako smo se oformili i ponosni smo na to što u društvu imamo i veliki broj dečice iz osnovne škole koji su jako kreativni i pomažu nam u izradi svih ovih radova. Znači, oni su nam sve ovo bojadisali, pravili potkice za naše korpice, što su i naši prvenci. U okviru programa organizovana je i dečja radionica u kojoj su učestvovali učenici osnovne škole Nikola Tesla. Danas smo održali na dan Svetog Vasilija Ostroškog sa temom slavski kolač, a deca će praviti ukrase za slavski kolače. Ti si najmlađi član dečje radionice. Da. Šta danas radiš? Pravim ukrase za slavski kolač. Pa kako ćeš to da radiš, jel znaš? Pa znam, pokušat ću. Kako? Pa pravit ću oblike sa testom. Šta radiš? Od testa oblikujem i onda stavljam na slavski kolač. Šta ćeš napraviti, kakav ukras? Goluba, krst i grožđe. Napravit ću goluba i srce. Bogat višednevni kulturno-umetnički program koji je održan ove godine organizovan je pod pokroviteljstvom mesne zajednice Novi Banovci i opštine Stara Pazova.